Čačku je održan drugi po redu sajam vina West Wine Fest, upriličen je na gradskoj plaži gde su predstavljene srpske i regionalne vinarije. Zbog velikog interesovanja, mladi festival u svom drugom izdanju proširio se na čitav prostor plaže neposredno uz Moravu pod sloganom "Dođite po svoju kapljicu istine". Tokom večeri priređen je i zabavni program u kome su učestvovali orkestar Stari grad, plesni studio Luna kao i gitarski duo. Drugi po redu West Wine Fest održava se u Čačku. Drago nam je da smo ovoga puta opet kod vas. Mnogo izlagača i svakako posjećenost jako dobra. Kažite nam nešto više o samom festivalu i ovom divnom ambijentu. Naš festival se održava drugi put u Čačku. Trebalo bi da bude treći put, ali zbog situacija sa koronavirusom morali smo da otkažemo prethodne godine. Inače, mi smo poznat rakijski kraj, nemamo ni jednu vinariju u našem okruženju, ali ja sam generalno zbog prirode posla obilazila veliki broj sajmova, festivala, vina. Samim tim upoznala sam puno ljudi iz Čačka koji zaista obilaze sajmove, vole vina i jednostavno sam želela da prosto omogućim našim građanima da upoznaju vinsku scenu Srbije baš ovde u našem gradu. Prve godine zaista bio veoma posećen sajam, ove godine takođe. Imali smo veliko interesovanje građana, ozbiljan broj vinarija tu trenutno sa nama. Mi smo zaista, naš sportski centar Mladost gde se održava cela manifestacija, plaža je potpuno rekonstruisana prošle godine. Nikada do sada nije ovako izgledala naša gradska plaža, a ipak je bila omiljeno mesto naših sugrađana. Tako da ovo izgleda divno. Ja se nadam da ste vi oduševljeni kako izgleda naš festival. Mi smo se stvarno potrudili, sve smo radili od srca, dali smo sve od sebe, mislili smo na svaki detalj. Tako da, eto, ja se iskreno nadam da će ovo biti jedna noć za pamćenje, da će biti divno. Voljela bih da ostanete do kraja da ispratite sve. Ništa ne boli, samo te molim, nemoj me žaliti. West Wine Fest u Čačku i naravno da je svakako vinarija Plantaže mesto koje moramo da obiđemo. Bili smo vaši gosti nedavno i u vašoj vinariji, drago nam je da vas vidimo i ovde. Kažite nam otkud i vinarija Plantaža? Interesantno pitanje. Možda je neko možda na mestu, a meni to uopšte ništa nije čudno. Organizator ovog sajma je jedna devojka koja je radila u plantažama, koja je ušla u vinski svet upravo kroz vinariju Plantaže, gde sam, ajde da kažem lično i ja, dosta vremena proveo na terenu i radu sa njom i mislim da su i mi kao vinarija negde uticali na širenje te vinske svesti i u ovom gradu. I jednostavno nije lako napraviti tako nešto u Čačku, u gradu koji je pojam šljiva, rakija. Vi znate da je Čačak grad rakije, šljivovice, pečenje i takvih stvari i dovesti jedan vinski festival i skupiti sve ove vinarije na jednom mestu je sjajna stvar i nešto što ni malo nije lako i mi smo je podržali od prvog dana još pre 3 godine i sa velikim zadovoljstvom dolazimo ovde. Mi smo tradicionalno dobro zastupljeni u ovom gradu i u ovom delu Srbije i uvek se rado odazivamo na slične festivale i na stvari u zapadnoj Srbiji, a Čačak ne treba trošiti reči šta je Čačak kao grad i šta predstavlja u bilo kojoj oblasti, a evo sve više i u svetu vina. Upravo iz razloga jer je Čačak poznat po dobroj rakiji sam i postavila to pitanje, a nekako se čini da je večeras definitivno Čačak grad vina i svakako je lepo što ste deo toga. Kažite nam koja su to vina koja biste vi preporučili danas? Mi u Čačku, ajde da kažem to, svi dobro znaju, naša klasik vina, naš litarski program, tu smo jako dobro zastupljeni, ali ono na čemu mi uporno radimo prethodnih 5-6 godina, to su naša premium vina, odnosno neka nova vina iz našeg premium segmenta i ultra premiuma. Nešto što ljudi, mi doživljavamo sajmove kao mesto gde ljudi mogu da probaju nešto što ne mogu da kupi u prodavnici, nešto što im nije tako lako dostupno. Opet da kažem, u Beogradu ili u Novom Sadu mnogo je lakše doći do nekih vina, a u gradovima poput Čačka, Kragujevca, Kruševca, Vršca, sad da ne nabrajam dalje, Niša, nije tako jednostavno probati neka nova vina i to nam je jedini način i ja
izuzetno volimo ovakve događaje i taj direktni kontakt sa krajnjim potrošačem gde vi možete videti u onom već prvom gutljaju njegovu reakciju i gde će vam on preneti svoje utiske koji su nama jako bitni i značajni. I mi smo iz tog razloga ovde radimo samo sa premium vinima, vi ste, ako sam dobro, a upućen sam dobro, već bili kod nas i obradili ste Malvaziju. Mi smo ovde izašli sa Malvazijom, sa naše obe pro-anime, vino za dušu i Pinot Blanc i Chardonnay Sauvignon. Predstavljamo jedan nepravedno zapostavljeno vino, jedan barikirani Chardonnay. Ukoliko niste probali, ja vam preporučujem da probate. Jedno fenomenalno vino. Regina je tu, ili Regina, što bi rekli u Podgorici Regina. Bili ste dole, pa ste dole slušali o Regini, u Srbiji o Regini. U suštini radi se o istom vinu, naš premium rosé, čist Cabernet Sauvignon i naravno crvena vina, nešto po čemu smo nadaleko poznati, gde smo ubedljivo najbolji, od epohe do rezerve, sve to predstavljamo Čačanima večeras. Nisam ti prijatelj ni brat, da svoje mi